za reprezentaciju smo pomenuli taj debi protiv Italije u Splitu, gde ste čuvali Vijalija, na kraju završeno 1-1, odigrali ste veoma dobro, još ste bili u Vardaru u tom trenutku. Kasnije, po prelasku Partizan, stekli ste status standardnog reprezentativca, odigrali ste maltene sve utakmice na putu do Italije u kvalifikacijama. Da, i da. Protiv Škotske, ono prvo kolo, i protiv da. Francuza, obe utakmice. Da, da, i na da, sve, i sve. Parizu. Pa, i protiv Norveške, samo sam protiv Norveške, ovaj, tamo sam starter bio, sve sam skoro bio starter, i protiv Kipra. Samo sam protiv Norveške u Sarajevu, kad smo igrali, ušao u drugo poluvreme. Da, tako da i tu imam nastup. Kipru ste dali gol, to vam je jedini Kipar, gol. Kipar, ja, bez publike, bez ičega, to nije se išlo dole, tamo je bilo neki problem, ono nešto, Kipar i Kipran i Turci. Kako je bio gol? Ne sjećam se. Pa tu je centar šut neki bio, ja sam više hteo da centriram, a ona lopta mi je otišla preko noge i on, golman je normalno išao da kao da je centar šut i onda je u neki raskorak i onda se to vratio da uhvati tu loptu, malo te ne je pomogao da uđe ta lopta u gol. I to je to jedini gol koji je... Tu je makedonska veza dovela tri boda. Da, da, i Dare je dao dva. Jedan Tadić je bio tako lut, igrali smo slabije nego ono što je očekivano i onda je šef na poluvremenu ponovo malo tako viknuo, znaš, da moramo malo ozbiljnije, da, jer nije dobro ovako kao što ide. Da, jeste se plašali za mesto na spisku putnika za svjetsko prvenstvo, jer mnogo igrača sa kojima pravimo emisiju kažu da su bili na širnem spisku pa su otpali u poslednjem trenutku. Pa nešto, ako sa svim utakmicama odigranim u kvalifikacijama, e sad da ne budeš na svjetskom prvenstvu, tako onda... Je. Mislim, nema ali bilo je svega i svačega u tom trenutku. Pa bazi, bilo je tu razno raznih pritisaka, tu ima razno raznih kombinatorika. Znaš kako to u futbalu sve rade, sad da ne pričamo o tim stvarima, tako da i ovaj hoće ovog da uvali, ovaj hoće da uvali ovo, ovaj hoće da uvali ovog. Međutim, tu šef je bio jako dobro, dosta principijalan i on nije dao puno. Podlegao po ekipu, da, imao i on tu nekih, ali držao se dosta dobro i nije puno dozvoljavao da mu tu svako mešetari okolo naokolo. Tu neko ako, možda Čiča, tu možda neko iz stručnog štaba i eventualno neko sarajevska veza i to, znaš. Inače nije puno dozvoljavao i sad nema logike da ne bude putnik. A vi ste par puta u nekim intervjuima izjavili da niste ljuti na Osima zbog neigranja protiv Argentine i protiv Španije, nego na neko njegovo okruženje. Tako je, tako je. A oni su bili i glavni krivci za to. Ja, pazi, su oni su neke druge linije tamo. E sad došao Stanojko tamo iz... Ali dobro, to je njihova stvar. I onda je počelo i kvalifikacije za evropsko prvenstvo i onda se povedio i onda je krenulo malo na šaram, igram, ne igram, više ne igram nego što se zove, nego što sam bio. I onda sam normalno ponovno bio na spisku za putnika, normalno, za evropsko prvenstvo u Švedsku. Za Švedsku, 92. Da. 92. Da. I tamo smo bili ubedljivo prvi. Znači, kolo pre toga smo bili već putnici za Švedsku, kao što smo bili za svetsko prvenstvo. Mi kad smo dobili, u stvari kad smo bod osvojili u Parizu na par prinčevama protiv Francuza, mi smo već obezbedili ovaj drugo mesto. Da. Ovaj prvo mesto. Prvo mesto u grupi. Da. Prvo mesto u grupi. Čak Francuska mislim da je Škotska otišla. Francuska je otpala, da. Otpala je, da. Kao treći nije. Škoti dobili su i oni su kao drugi otišli. Da. Bila je sjajna ona utakmica na stadionu Partizana protiv Francuza 3-2, koja je krenula katastrofalno da, po vas i po tim. Da, da, da. Pa, pazi to nešto, znači da... Kao u životu, znaš, ili pa i u fudbalu, sve je relativno. Odjednom ti se nešto desi što... I to na početku kvalifikacije. Ali pazi, očigledno da je šef imao poverenje, veliko poverenje u mene. Nije me slučajno pozvao da igram još iz Vardara, pazi, ja sam i u Vardari tad bio, to je 88. godine bilo, da igram za reprezentaciju. I on video da, pošto on nije pratio samo utakmice gde, kad nas poziva, i igramo protiv nekih reprezentacija. On je non stop gledao da li je Beograd, da li je Sarajevo, da li je dole Mostar, da li je išao, da li je Zagreb. Znači išao on, putovao i pratio, gledao pompno, znači šta se dešava sa reprezentativcima. I tako sam bio, ja posle tri godine, faktički iz Kumanova sam bio postao reprezentativac. Znači, pazi iz kog nivoa, dođeš na neki nivo da... Ali sam radio, pošteno sam radio, korektno odrađivao svaki njegov zadatak i on ima jedna anegdota, kad je došao u Partizan, znači,
trening završava kad stari više stane. E, onda možda vidiš koliko ima poverenja u mene. E, ta Kolumbija uopšte nije bila najvan rival. Kako? Mučili ste se na kraju, čak je Faruk promašio penal. Pa dobro, Faruk se uvek hvatao tamo gde mu nije mjesto. Mi, pored mnogih tu što su bili, to je mnogo bezbolno bi bilo. Ali smo dosta dobro i kvalitetno odigrali, ali Kolumbijci su bili jako, jako dobra reprezentacija, čvrsta reprezentacija. Znači, to je Valderrama, pazi, pa imali su jednog visokog, ne znam kako se zvao, to je... Rincon. Rincon, tako je, da, Rincon. Pa tu je bre zemlja, evo, bolje si bio po mojoj strani, tu negde malo dolazi, evo, pa čovječe Grdosija, moraš bliže do njega da se ne okrene. Znači, nešto da izmišljaš, da praviš neku svoju sam, evo, mimo onog taktičke neke varijante ili nečega onoga što ti šef kaže. Ali sam pa zato non stop gore išao. Znači, non stop, onda su morali mene da jure. Više su jurili mene nego što sam ja jurio njih. Tako da, i u prvom i u drugom poluvremenu. Ali smo odigrali dobro, onda je Joze tu odigrao stvarno odlično taj prijem na grudima i taj poluvolej i Guita nije mogao ništa zvati. Fenomenalan gol, da. Fenomenalan. Jel se sjećate možda šta se dešavalo pred te penale u Firenci s Argentinom? Zašto je došlo do one zamene? Kažu da je čak osim upozlilo. Vi ste bili tu na klupi i možda ste bolje vidjeli od ovih koji su na terenu. Pa ne, šef, prvo kad smo već došli do 0-0, i onda je šef ustao i rekao da on ide u slučionici. Nije mu pozvao, bar nije takav bio utisak. Pošto kaže, ja ne mogu ovo da gledam. E, sigurno, tad bi mu pozvao, ako gleda penale, znaš. I zato da poštedeo sebe, kaže, bolje da idem ja u slučionici. A odredio je pre toga ko šutira penale? Pa oni su nešto pričali tamo. Ne. Znači sad, gdje ja se mešam tamo, tamo se zna koji su, znaš, vođe od Faruka, znači od Pape, od Pixija, Deo, od tamo koja je još bio, dobro, Šaban je bio ovaj, isključen. Da, Pape je bio zamenjen u toku utakmice i nije mogo da... Da, Pape je zamenjen, da. Dobro, ali veliki autoritet, Pape je čudo i od čoveka i od igrača. I tako su oni između sebe dogovarali. I onda je tu joj Robi prihvatio, Brna je prihvatio i on. Sad nije mu baš to trebalo, pošto 120 minuta smo igrali i u Firenci i 120 minuta igrali u Veroni i u Bolonju. Znači i protiv Španije i protiv Argentine, to je bilo iscrpljujuća utakmica. Znači to je bilo, u Veroni su merili 40 dole na travi, tamo imaju neke propozicije, dolazi delegat pa meri. Tako da je to bilo strašno. Ali tu je bilo samo maksimalno koji je bio skoncentrisan. Ali pa niko pa neće da, to je više veliki ulog. Yes. Polufinale, igramo protiv Italije. Svi Italijani za nas navijaju, protiv Maradone. Neće Maradonu da smisli. Jer posle toga idemo, mi idemo da ne ide Argentina u Napolj. I onda su oni između sebe dogovarali. Znamo i kako su se dogovarali, stvarno ne znam. Jeste pre utakmice između sebe razgovarali možda o Maradoni? Ko će da ga čuva, šta, kako, šta će Švabo da odluči? Ne, to, tu je već se znalo još na treningu. Znači, šef ima princip rada, on još na trening polako kaže ko će biti starter. Znači, jedan, drugi, treći, četvrti trening i on to uigrava. Da li su to prekidi, da li su to neke taktičke varijante, da li ko šta, gde, kad, koga, ko čuva i tako. I onda je već znao Šaban da njemu pripada Maradona. Tako da su ovi svi drugi okej, Šaban. Mada tu nismo mi u toj veznoj liniji koga da staviš. Znači, osim Šabana, Brna ne može to da on više je po levoj strani. Ne znam ko bi tu mogao. Ovi drugi su svi umetnici. Ko će da čuva? Znači, Šaban je bio idealan. Baš pa resim. Kako se Deja ponašao na svjetskom prvenstvu? Tek je bio malo ljut što nije igrao i što nije dobio veću minutažu. Čak, mislim da, ako nije to bilo u Veroni, da li je to bilo protiv, pa da, protiv Španije, tamo smo u Veroni. Mislim da je to, nema da me hvata za reč, ali i na treningu napravi gužvu. Kažem ti, on šef već postavlja ekipu, naš taktički deo, šta, kako predigra, i onda na dva gola, ko gde ide, šta radi, kako radi, ko koga čuva, šta čuva. I neki vidi da nije u timu, nije starter. I krene, gdje igramo mi na dva gola, ba, ovo, ono. I neki se nešto naljuti, ne zna šta je, kako je došlo i pravo kod šobe, kod šefa.
i počne da viče nešto, da priča. On se ne libi, on pričao vam, ja slušao mi njegove izjave, gledao sam oči, sa ovim Capellom, s kim beše, u Milan. Ovaj, kad mu je Boban privodio, pa nije smo jel da prevede se. Ovdje nije bilo potrebno da se prevodi. A ovdje nema provodi. Sačuvaj Bože. Šta mu nije rekao? Da. I zamisli, šef je tako doblestan bio, nije mu zamjerio. I protiv Argentine, ja mislim da je, protiv Španije ako nije ušao, sad ne znam tačno, ali protiv Argentine je bio starter. Protiv Španije ušao. Ušao, a protiv Argentine je bio starter. Yes. I imao šansu utakmice. I šansu, eto, uvek to pričam. Znači, Pape prvo ima, i to je negde 88, 9, od 85 na više minute. Pape fantazija, samo da pogodi. Ode lopta levo ili desno negde, pored gola. To Pape da promaši nam šanse. Ali Deo, zicer na levu. Znači ovde je go, evo go tu, Deo ovde. To je 5-6 metara. Evo, evo ovim godinama sad, uve to kažem, da mu daš 10 lopti takve, 10 gola sad će da da u 50 kusur godine koliko ima. A tad je udario, ode preko gola. Kaže da mu je odskočila. Ne znam šta je bilo, ne znam šta je bilo. Ne, i šteta, šteta. I to je čak, ja mislim, bio 118. To su produžeci. Ili produžeci su bili. Ostatnji minut produžeci. Može. Znam da je bilo pri kraju utakmice. Ovde idemo Pixie. Desno, da može da stavimo. Pa može, ajde, imat ćete pravo na dva igrača iz reprezentacije. Super, da, može Sušić i Stojković. Sa njima niste igrali nikada u klubu. Dobro. To mi je bila ideja glavna. Znači Deo, ali sad Deo da, da stavimo Deju, a u zagradi je Stevanović, ili ne može? A može, ili, a? Može, stavite, da, upišete. A sad ne bi bilo zgodno da stavljam Deju u zagradu? Ponovo, da. Da. Nije korektno. Zamerit će vam kao osobu. Pozdrav nekom. Pixi, za kraj, recite mi iskreno, kad je zamahnuo ono proti Španije, sad vi na klupi, jeste pomislili da će šutne iz prve ili... Znači, to niko nije očekivao. Znači, kod malog uvek je sve je moguće. Znači, ti, jer ja sam imao tu čast da igram s njim po toj desnoj strani. Znači, mi smo odigrali svi te utakmice za kvalifikacije po desnoj strani, pa i na svetskom prvenstvu. I znači, mi smo imali tu saradnju neviđenu. On ulazi unutra, primi tu loptu, zna da dribne, zna da doda tu da li je Zlatko, da li je iz početka bio Bora Cvetković, da li posle Darko, nije važno. Onda sam ja tu otvarao po toj desnoj strani, uvek mi je pravio prostor, znači ja sam već gore. Čim vidim da Pixi primi ovde loptu, ja već sam ovde. Aha. I već sam gore. Tako da imao rešenja. Pixi, ono što je uradio protiv, kako se zove, protiv Španije, znači to je nešto što se retko dešava. Znači to... To ala nešto Maradona što je uradio, mislim, ono protiv Engleza, ali ne onaj ne, rukom, nego onaj drugi go. I onda si ono, šta sad, na petera čoveče, i normalno misliš u tom momentu samo da bude go. I sad misliš da će normalno, logički je i futbalski da šutne tu, samo otvori stopalo, izubio zareta, nema gde da ide, ne možeš da onaj veliki go, gde će. To je 5 metara bilo, 6, koliko je bilo, blizu je bilo. Čovek ladno onog zalomi, a ovaj se zaletao, ovog zalomi i plasira u desni ugao Zubizarreta. Mislim, to je... I onda kada je dotrčao ovamo, mi smo svi bili u delirijumu. Znači, to si videla ta snimka, koliko smo bili radosni, veseli, šef naročito isto, to je... Da kaže da je taj gol posvetio šefu, baš zato što je bio pod rafalom medijskim pre te utakmice. Pa, bili su tu mnogo ti neki nekorektne izjave i priče iz Beograda, naročito iz jedne novine, jednog novinara koji ga non stop proganjao, ne samo pre svetskog, nego i za vreme i posle svetskog prvenstva. Te da je sedeo, te da je pio, te da je ovo, te da je ono. A ja mogu samo da vam kažem da je to pre svega veliki intelektualac i čovjek od njega bez preračuna ništa se ne deša. I nije džabe i profesor u stvari završio matematički fakultet i nije slučajno što je odigrao tako kao što je odigrao svoju karijeri i ne je slučajno i ono što je sa željom uradio i sa reprezentacijom što je uradio i normalno da ne pričam sa svim onim klubovima nadalje kad ti uzmeš jedan grad, jedan šturm uzmeš i dovedeš ga iz pepela i
napraviš stadion, napraviš, ne znam, giganta od njega, onda možda zamislite šta i kakav je čovjek. Šta je kuriozitet, Pixi je sličan takav gol kao protiv Španije ponovio i mnogo godina kasnije kad je već bio u ozbiljnim fudbalskim godinama i to protiv vaše reprezentacije, onim kvalifikacijama za evropsko prvenstvo u Beogradu kad je dao dva gola. Da, a da, to je bila tad Srbija Crna Gora ili SRJ? SRJ, jeste, plavi dresovi. Da, tad ja nisam igrao više. Niste, to je Milošević i ovi ostali su, da. Ponovio slično. Da, bio da. Tada je odigrao isto jako dobru utakmicu. Pixi je, nema reći za čoveka, znači u svakom pogledu. Ali Mali je namazan samo tako. Aha, u kom smislu? U svakom smislu. Aha. On zna tačno granica dokle je i šta, s kim, kako i dokle može. Aha. A i u svim drugim osnovnim stvarima. I čovjek si drži jedan svoj nivo, ni gore, ni dole. I on taj pravac i kraj. Ko želi, nek se priključi, ko ne želi, doviđenja.